Jordanka Denčić, Đorđe i Uroš Stanić odlučili su da iznenade Nenada Marinkovića Gastosa i Anđelu Đuričić u utorak, na dan njihove 7. mesečnice. U utorak uveče nećemo da spavamo, idemo u ekonomsko, sve da ribamo, uzimamo ruže i sve dekorišemo. Odnećemo tamo 100 stolice, ukrasi, sve ćemo da pravimo dok oni spavaju. Ne moramo da pravimo pirinač, može nešto jednostavnije, rekao je Uroš. Imam kutiju, sa rođendana dobila sam čokoladice i to ćemo, dodala je Đorđe. Idemo i kod drveta, rešavamo tamo sve, nikome nemoj ni reč, to će da gori, njima će tamo da bude top. Idemo prvo da obezbedimo i alkohol, a da smo bar znali da planiramo pre. Bilo bi lepše na Rajskom ostrvu, ali možemo i ekonomsko. Moram i zid da ukrasimo, moramo i mi da se skockamo, tih haljinu do spoda, a ja ću odelo. Oni će sigurno da se obraduju, to da sad nisu organizovali, govorio je Uroš. Verujemo da će Anđela i Gastos, nakon što potencijalno napuste Belu kuću i pređu u ljubavno gnezdo, da punog srca i sjajem u očima uživaju u njihovom danu njihove ljubavi.